uvede li, ali ovo je mnogo, mnogo bolje. Delovalo je da ste očekuno suza u 44 par sekundi pre kraja, onako. Da li je to samo delovalo ili si bio pun emocija? Pa dosta emocija, ja stvarno baš dugo ovo čekam. Ja sam bio u klubu kad je bilo jako teško i sad osvojim sa Zvezdom ovaj prvu ABA ligu je zaista nešto posebno i zbog toga sam se malo rastužio, ali sad ću sigurno da se lepo proslavim sa ekipom i da budem sreća. Kako ćeš proslaviti? Pa ne znam, sad da organizovali su nešto, vode nas neki. Je li da te nakaviš ili? Mislim da ne. A, reci mi, jesi očekivao ovakvu ubedljivu pobedu, 3-0? Nismo očekivao, ali smo verovali. Verovali smo i kada smo videli početak utakmice, rekao sam ovaj saigračem u slačionici da imam osjećaj da oni ne veruju da mogu da pobede i da smo jako blizu, da samo treba da budemo solidni, da ne pravimo greške. Jednostavno da odigramo pametno, da iščitamo igru, jer ovo danas nije bila utakmica koja ima više snage, koja je jačija, koja je bolji šuter, nego jednostavno kao šah, taktička utakmica. Kome posvećuješ ovaj trofej, ali imaš nekom posebno? Pa, porodici, naravno, moje Tali i svim navijačima Zvezde. Oni koji me prate od tih mlađih dana znaju koliko je meni ovo bitno bilo i žao mi je što je to nisam prve godine kad se vratio uspio da osvojim, ali ja to sa malim zakašnjenjem. Nadam se da su sad sreći. Zvezda je ovom titulom obezbedila učešće u Euro ligi naredne sezone, da li će biti i ti tu? Pa da, ja i moje, kako se zove, klub Crvena Zvezda, ja imam još godinu dana ugovor, tako da vidim sebe ovde i nadam se da ćemo imati još više uspeha sledeće sezone. Pošto je ovo za tebe baš emotivno večer, sad si rekao sam da idete da slavite, ali ima možda neka pesma koju želiš da čuješ u ovom momentu, baš koju ćeš možda poručiti? Pa nemam pojma, možda od kako se zove onak, Dušman Joće, da te unište, od kako se zove bre, čovek bre, ne znam, ali bit će snimci 100%. Okej. To je to. Hvala.